Dobroveče, gledajte emisiju Da možda ne na prvom programu RTS-a. Srpska ekonomija je ponovo i politička i društvena tema broj 1. Predstavnici vlasti danas u Skupštini Srbije uveravali građane da nema razloga za brigu, a s druge strane opozicija, ali više domaćih ekonomista, upozoravali su da nastavak ovog ekonomskog kursa vodi u katastrofu. Koji su to najslabije karike u našem ekonomskom sistemu? Večeras o tome u studiju RTS-a govore član predsjedništva i poslanik Demokratske stranke Božidar Đelić. Dobroče. Ministarka energetike, razvoj zaštitne životne sredine i potpredsjednica Srpske napredne stranke Zorana Mihajlović. Dobroveče. Poslanik Liberalno-demokratske partije i član predsjedništva Bojan Đurić. Dobroveče. Član predsjedništva Ujedinjenih regiona Srbije i predsjednik opštine Obrenovac Miroslav Čučković. Dobro večer. Dobrodošli svi. Gledali smo danas prenos iz Skupštine. Ono što je u stvari bilo i centralno pitanje i koje je izašlo iz današnje rasprave jeste da li će biti zamrzavanja plata i penzija u državnom sektoru. I mi smo juče radili istraživački centar RTS-a upravo smo to pitanje postavili, da li penzije kao i plate u državnom sektoru treba da se zamrznu zbog nedostatka novca u budžetu. 71,1% građana Srbije rekao je ne. A 16,9% kaže da, ne zna 12%. Dakle, građani nikada ne vole ovakve mere, iako ćemo posle reći da su svesni da je Srbija u teškoj situaciji. Šta odgovoriti na ovo pitanje? Hoće li prvo vlast ili opozicija? Vlast, da. Deo vlasti koji drži Ministarstvo financije. Gospodin Čučković. Pre svega mislim da je ovu vladu Republike Srbije karakterisalo hrabrost, ozbiljnost i odgovornost. U čemu hrabrost? Hrabrost u donošenju krupnih političkih odluka, kao što je Briselski sporazum. Dobro. Hrabrost i odgovornost u borbi protiv korupcije, koja je takođe preduslov za bolju ekonomsku situaciju i u narednim danima će državni vrh izaći, odnosno Vlada Republike Srbije, sa hrabrim i odgovornim odlukama koje se tiču budućnosti ove zemlje, pre svega u ekonomskom smislu. Dobro, pošto smo vas pohvalili, možete li da odgovorite na ovo pitanje? Mislim da je jako značajno analizirati sve segmente ekonomske situacije. Pre svega imamo sivu ekonomiju koja mora doći pod udar države. Dobro, ja bih volila da razgovaramo o tim segmentima, ali postoji li odgovor na ovo pitanje da to je neophodno ili uz neku rezervu ili nećemo to raditi? Da, to je neophodno da se uradi i kada sam rekao da su potrebne odgovorne i ozbiljne odluke, ja sam mislio upravo na to. Da li misli Srpska napredna stranka to? To su danas pokušavali i cedili poslanike vaše da daju odgovor na to pitanje. Ali pošto vi neki dan izjaviste da neće ministar financija i privrede odlučivati o merama koje se moraju preduzimati, šta bi se to trebalo da znači? Da će Srpska napredna stranka doneti tu odluku? Ne. Nekoliko prvo stvari. Naravno da će građani da kažu da ne žele da se zamrznu ni plate ni penzije. Mislim, to je potpuno prirodno. Ne znam stvarno ko bi danas poželeo da mu se zamrznu plate i penzije koje svakako nisu visoke i svako bi želeo da ih ima više. I još jedna mala samo opaska, kad ste rekli vlast je ubeđivala danas građane Srbije da ne budu zabrinuti i tako dalje. Ne, naprotiv. Ja mislim da su danas ministri bili zajedno sa premijerom u Skupštini upravo da kažu da mi jesmo u teškoj ekonomskoj situaciji. Ta situacija nije nastala za ovih 8-9 meseci od kad postoji ova vlada. Ta situacija, Boga mi, jeste posledica, a uzrok je vladavina prethodnih vlada i da ne govorimo sada, da se ne vraćamo šta je bilo, ali moramo reći da smo to nasledili. A kada govorimo o zamrzavanju plata i penzija, kada sam ja to izjavila, mislila sam da ne može jedan čovek, jedan ministar, jedan političar da odrediti da li će se zamrznuti ili neće se zamrznuti plate. To je pod jedan. Pod dva, prvo mislim da tu mora da postoji konsenzus i mora da postoji dogovor stručnjaka. Dakle, ljudi koji se time bave i ekonomsko-socijalnog saveta. A kad će to biti? Zar ne mislite da je urgentno? Zar ne mislite da već gori da bi imali stav? Da, ali još jedna stvar. To je samo jedna od mera. To ne može biti glavna, osnovna mera za to da mi idemo napred. Dakle, to je zaista samo jedna od mera. I sve ono što se radi vezano pre svega u ekonomskoj politici zemlje, ne možete samo svesti na to da će se zamrznuti plate i penzije. Naravno da to svakog građanina običnog posebno zanima, ali to nije jedina mera. Dobro. Tako da, ako pitate Srpsku naprednu stranku i mene kao nekoga koji je član vlade,
Ja sam za otvoren razgovor, za iskrenost i ja sam uvek i za teže mere i one mere koje nisu popularne, dakle koje neće doneti ne znam kakvu popularnost, ali mere koje mogu da donesu boljitak u određenom vremenskom periodu. Ali kada kažu da nastavak ekonomskog kursa, ovakvog ekonomskog kursa, vodi u katastrofu zemlju, to su danas rekli ekonomisti i na našem programu i predstavnik Fiskalnog saveta, koje su to druge mere koje oni prepoznaju da nisu adekvatne? Predstavnici Fiskalnog saveta su između ostalog predložili određene mere i ja mislim da svakako treba sesti i uvažiti veći deo njihovih predloga, ali to je, dakle, ja sam jedan član vlade koji to misli, a priča o katastrofi, to je priča Demokratske stranke. Ja zaista mislim da teško da bi smeli uopšte da se jave sa svojom pričom o tome da li zemlja ide u katastrofu, jer tu katastrofu koju oni pominju, oni su i napravili. Da sada se ne vraćamo, evo tu je čovek koji je bio toliko puta, bio u Cvetkovićevoj vladi, bio je i na kraju krajeva ranije ministar finansija. Dakle, to što je Srbija nasledila, nasledila je od Demokratske stranke i vlade Cvetkovića. Tako da ta katastrofa i njihova ta kritika prosto nisam sigurna da je relevantna. Ali se slažem da socioekonomski savet i ekonomski savet, vlada, svi stručnjaci, da, treba da se sedne, da se kaže to su koraci koje Srbija mora da uradi u narednom periodu da bi bilo bolje. Kada to možemo da očekujemo? Pa naš dogovor je da se počnu, ne da počnemo razgovore, nego da već sledeće nedelje imamo određene veće odluke. Kao što smo imali dogovor oko poreskih zakona, kao što smo imali prethodno dogovor oko budžeta za 2013. godinu i tako dalje, ne vidim razlog zašto to ne bi moglo da se uradi što pre. Meni je ministar poljoprivrede, koji je danas u jednom trenutku bio najviši predstavnik Srpske napredne stranke, zapravo rekao da će u nedelju postojati odgovor. Ja sam također njega pitao šta je njegovo lično i političko mišljenje. Nisam dobio taj odgovor, kao što očigledno ni večeras ne možemo, makar u prvom delu emisije, takav odgovor dobijemo od predstavnika vlasti. Naravno da je važan konsenzus, ali o tom konsenzusu je možda trebalo da razgovaramo recimo pre godinu dana u izbornoj kampanji. Vi danas imate mnogo veći problem da taj konsenzus postignete zbog toga što građani očekuju da ispunite ono što ste im obećali u izbornoj kampanji. Vi im niste govorili o merama kao što je zamrzavanje plata i penzije. Samo da razjasnimo još jednu stvar. Predstavnici vlasti kažu da se u svakom slučaju neće smanjivati plate i penzije iako bude zamrzavanje. To prosto nije tačno. U ovoj zemlji postoji inflacija, ona je prilično visoka, ona je bila iznad 12% protekle godine i to znači da je plate i penzije zapravo realno padaju i to po vrlo visokoj stopi. Da, prateći inflaciju. Sadašnji kurs dinara, to je mnogo strašnije u realnom životu nego što možda izgleda u toj relaciji dinar-euro. Kad se govori o tome da svakog građanina Srbije zanima da li će plate i penzije biti zamrznute, to je naravno generalno tačno, ali mi moramo stalno da vodimo račun o tome da nisu svi građani ove zemlje penzioneri, a da pogotovo nisu svi oni zaposleni u javnom sektoru. Ovde ipak ima već sada više od 2/3, recimo, ljudi koji rade u privatnom sektoru. Dobro. Njihove plate ne da su zamrznute, one uglavnom padaju proteklih nekoliko godina i veliki deo tih ljudi je izgubio posao međuvremeno zbog toga što nisu imali onaj luksus koji država obezbeđuje nekim drugim grupacijama stanovništva, ne zbog toga što ih voli, nego zbog toga što smo stalno u nekoj izbornoj kampanji i političari beže od toga da saopšte istinu. Mi smo rekli 2009. zamrznite plate i penzije. Do sada bismo već izašli iz krize. Realan pad plate i penzije bi bio mnogo manji nego što je bio u međuvremenu, jer je u međuvremenu taj nedostatak novca koji je država konstantno ima kao svoj problem zapravo peglan, da tako kažem. Za nisu bili zamrznute u međuvremenu? Ali ne na vreme. To ja govorim o vremenu 2009. Dobro. Godine. Tada se otišlo, ili krajem 2008. godine, dobro, prošla vlada je napravila ono što sada radi ova vlada prema PUPS-u. Podigli su penzije 10%, u međuvremenu je kurs propao za preko 30%, tad su penzioneri izgubili tih 20%. Da su, recimo, penzije bile zamrznute i da je vođena odgovorna ekonomska politika, penzije bi zapravo bile realno veće nego što su danas. Uz tu činjenicu da... Kako to objasniti građanima? Znate, to što neće biti zamrznute plate ili penzije, to će se vratiti kao bumerang. Da li to treba objasniti građanima Srbije? Pa naravno, da, ali to je pre svega posao onih koji su na vlasti. Nije ovo jedina tema u kojoj oni izbegavaju da govore. Gospođa Mihajlović kaže da je bilo, recimo, razgovora i konsenzusa u vladajućoj koaliciji oko poreskih zakona. Pa ne, vi ste imali prošle nedelje ozbiljan problem sa poreskim zakonima u Skupštini Srbije. Imali ste ideju da podignete ljudima poreze na imovinu. Posle žestoke reakcije opozicije to se nije dogodilo. Imali ste problema i oko nekih drugih poreskih zakona gde sasvim jasno nije postojao konsenzus u vladajućoj koaliciji. Ja to ne govorim iz razloga ili sa pozicije opozicionog političara koji traži šansu za svoju stranku u tome. Ja mislim da je katastrofa za zemlju kada imate tako velike pukotine i međusobne razlike u ekonomskoj politici.
Zbog toga što ja mislim da onda uvek postoji sakrivanje iza manjih partija ili mlađih partija. Recimo iza URS-a od strane SPS-a. Ali to sakrivanje već... Ili, možda mlađih nije najbolji izraz, pošto je PUPS jedna od partija iza koje se kriju. Pa onda možda taj opis nije najtačniji. Ja opet to gledam malo drugačije. Ja mislim da je sasvim normalno i da kada se daju predlozi zakona i da bude određenih promjena i kada se razgovara, umeđu vremenu dođe do novih ideja, ne vidim ništa tu loše. Pri tome, još jednu stvar, izvinjam se, samo još jednu stvar. Mislim isto tako da kada kažete građani očekuju i tako dalje ono što im je obećano u predizbornoj kampanji, pa naravno mi to upravo kao Srpska napredna stranka i radimo. Mi smo im i te kako obećali borbu protiv kriminala i korupcije, mi smo im obećali da ćemo učiniti apsolutno sve u onome što se zove nova ekonomska politika. Da, problema ima. Mi se nismo bavili kreativnim računovodstvom i promenama statistika i svega. Vi to vrlo dobro znate kada smo predstavljali da postoje razlike u podacima i tako dalje. Ima jedna značajna stvar. Rekla bih da mnogo više političari prave problem od toga nego sami građani. Građani daju poverenje ovoj vladi. Građani očekuju mnogo od ove vlade. To smo se svi složili. A kada očekujete nešto mnogo od nekoga, onda znači da imate poverenje u njega. Prema tome, građani Srbije imaju poverenje u ovu vladu. I to je ono što je osnovni problem danas opozicije. Oni ne mogu da imaju poverenje u kakve god programe Demokratske stranke kada su se oni pokazali. Znači, narod je glasao... S tim, posle otprilike godinu dana mandata prošle vlade, oni su se hvalili sličnim rejtinzima o kojima vi danas govorite. Ja se ne hvalim, postoje podaci. Znači, postoje podaci, mi smo pitali da li imate poverenja u ekonomsku politiku vlade Srbije. Da li imate poverenja u ekonomsku politiku vlade Srbije? I na ovo pitanje 45,4% građana je reklo ne. Da je reklo 27,9, možda 14,7, ne zna 12%. Ekonomska politika se ne dovodi baš uvek u vezu sa Srpskom naprednom strankom. Mogu ja da kažem? Izvolite, gospodine Đeliću. Mislim, je li ovo poverenje ili ne? Prvo, o nasledju ja sam bio, da, ministar finansija vlade iz pokojnog Zorana Đinđića i nasledio sam ono što je radikalna sada napredna stranka i socijalistička partija ostavila. I ja se nadam da neću biti ministar finansija sa istim nasledđem sledeći put. Toliko o nasledju. Preskočili ste bili potpredsednik od Cvetković. Bavio sam se Evropom i naukom, o tome možemo pričati, ali nije tema večeras. Znači, ono što mogu da kažem, to je da je, čuli smo večeras, gospodin iz URS-a je rekao da će oni predložiti zamrzavanje plate i penzije i čuo sam sa strane SNS-a da oni to podržavaju. Vi ste izneli vaš stav da vi smatrate. Dobro, znači ja to tako shvatam. Znači, hoćete zamrznuti ili nećete? Ozbiljan paket mera zahteva analizu. Znači, ne možemo razgovarati, vidite. A zašto nemate odgovor na to pitanje? Imam odgovor, evo, ako mogu da dobijem jednu rečenicu, kažete. Samo da završim, gospodin Đeliću. Ja nisam rekao ni dve rečenice od početka ove emisije, to je 20 minuta. Dobro. Znači, ono što se sada dešava suštinski je činjenica da u ovoj vladi niko nije mogao da predvidi ovakav sunovrat ekonomije. Ja ne mogu potpuno se da ih krivim za to, ali ono što je činjenica jeste da njihov amaterizam u vođenju ekonomske politike došao do situacije da nam jedan međunarodni monetarni fond pušta saopštenje za javnost da se kaže da umjesto zacrtanih 3,6% deficita u našem bruto domaćem proizvodu, on će biti 8%. Da prevede na srpski jezik. 7 do 9% su rekli, da? Znači 8 između 7 i 9, složit ćemo se. To znači, da prevede na srpski, da prema onome što je obezbeđeno za finansiranje, znači ono što imamo od kredita, ono što imamo od poreza doprinosa, fali do kraja godine, a to je samo pola godine, 1500 miliona eura. 1,5 milijarda evra. Toliko u ovome momentu fali da se zapuši rupa u budžetu. Jedan deo razvojne banke, znate, one novice koje će dali razvojne banci, to je taj neki deo koji je država morala da... To je najveća rupa. I da li govorimo nešto o nekim kreativnim stvarima, u toj rupi još nije ni uračunato, zato što se ide preko fonda za razvoj i suverenih garancija da se ne bi pokazalo u budžetu ono što se daje, na primjer, železari u Smederevu i mnogim drugim stvarima. Tako da, u ovom momentu, za svako ko može to da uradi nek pogleda na internetu, Srbija je na nekoliko ozbiljnih mesta svetskih finansija proglašena za bolesnog čoveka Balkana od onemele ekonomije. A zašto? I sada je krajnje vreme da ova vlada i ono što je dobro što uradila gospođa Mihajlović, napokon stožerna stranka je preuzela odgovornost za ekonomiju i to je pokazala i ona i SPS juče kada su glasali za poreske zakone koji će prebaciti, uzeti 200 miliona eura lokalnim samoupravama, uključujući i opštini gde ste vi, i žao mi što niste se bunili protiv toga, i prebaciti da uspe uopšte da se isplati bilo koja penzija. I još jedan podatak koji je izneo predsednik Fiskalnog saveta u oku danas, ja sam slušao pažljivo, a to je da čak i ako ova vlada predloži
zamrzavanje plata i penzija. On je rekao da za sledeću godinu, 2015. to će uspeti da zatvori samo polovinu ovog ogromnog jaza koji se pojavio. I verujem da zbog toga je ministar finansije i privrede danas govorio o smanjenju plata. E sad ja ne znam dokle se stiglo u ove vode. Znači, očigledno da ova vlast... Njenog nekompetentnosti. On jednostavno nije u stanju to da vodi. Ako je to Mlađan Dinkić, čovek koji je sa vama bio u vladi, on je bio ministar privrede u prošloj vladi. I vi sada govorite o nekompetentnosti nekoga koje od guvernera, ministra financija, do ministra privrede i danas ponovno ministra financija. Šta je tu nekompetentno? Nekompetentno je to što, kao što, da ne citiram sebe, nego što je rekao Fiskalni savet, u proračunu prihoda za ovu godinu su uspeli da precene za nekih 90 milijardi dinara, 800 miliona evra, ono što je moglo da bude prihod. I to nije došlo preko noći. I ova vlada je kao grogi bokser koji dobija udarac jednog meseca, tetura se, donese neki mali paket mera, evo sad smo imali poreske zakone, u ponedeljak će se doneti neki novi paket mera, to je reformski. I strah me je da, nažalost, pošto nemaju nikakav koncept, nemaju nikakvu strategiju, strah me je da ćemo doživjeti svaka tri meseca novi šok. I to za ovaj politički mikrokozam nije ništa, ali ja sam zabrinut za građane Republike Srbije. E to je ono što mene brine. I zbog toga mi smo danas u Skupštini probali da imamo ozbiljnu diskusiju i šta smo dobili? Dobili smo napade na nas kao i uvek, dobili smo pokušavanje prebacivanja to na neke izbore u Zemunu i mi iz Demokratske stranke koji smo inicirali ovu diskusiju nismo dobili uopšte reč. Znači, mi mislim da to nije stvarno na nivou onoga što mora da bude demokratska debata. Mi smo spremni da damo naš doprinos, ali mislim da bi svi morali da budu stvarno na nivou ove izuzetno, ja to govorim veoma odgovorno, izuzetno upozoravajuće situacije koje može do kraja godine da nas dovede do početka kašljenja nekih plata, nekih penzija, i ako se nešto veoma ozbiljno ne preduzme, imaćemo ozbiljne probleme. Plate su kašljele sad krajem aprila i početkom maja, plate u zdravstvu, ili jedan deo je praktično prebačen za maj, čime je... To je prosto iz zakonskog razloga. Da li Srbiji preti bankrot, pošto se to spominjalo ovih dana? Samo, gospodine Čučeviću, pitali smo građane, 39,4% kaže da. 15,3 možda, 20,5 ne zna, 24,8%. Pazite, 40% kaže da preti, a rekli smo na prvom pitanju da li treba da se zamrznu plate i penzije, 70% kaže ne. Ali nije to toliko čudno, zato što jedan deo građana osjeća da postoje drugi resursi gde su moguće uštede. Zašto se govori samo, ministar je danas govorio o smanjenju u ovoj užoj administraciji, ne u zdravstvu i ne znam prosveti, postoji rupa bez dna srpskih javnih financija koja se zove javna preduzeća i ono što se još uvek zove društvena preduzeća, preduzeća u restrukturiranju. To su enormno velika sredstva. To su enormno velika sredstva i postoji veliki problem koji se zove penzioni fond, što je skoro 2,5 milijarde evra godišće, koji nijedna vlada ne želi da pipne, pa čak ni na ovom nivou. Evo, ovo će biti interesantno građanima. Da li vi znate da upravni odbor PIO fonda ima 21 člana? Dakle, najuspešnije svetske kompanije. Ne, pa tu je pet predstavnika PUPS-a, što kroz ime PUPS-a, što maskirani u nekakav savez penzionera, pa su tu jedan sindikat, ne znam, gospodin Orbović, on je srpski JP Morgan, on je bio nadzorni odbor Galenike, pa je predsednik upravnog odbora PIO fonda. Dakle, to su povezani... Tako je, to su 2,5 milijarde evra gubitaka godišnje. To su sve povezani interesi koji onemogućavaju prave reforme. I zato nema ni tog socijalnog dijaloga ili trojnog dijaloga koji se stalno najavljuje vlada, poslodavci, sindikati. Evo, neću više pustiti gospodina Čučkovića. To je jedno od pitanja bilo da li država uopšte ima nameru da ispita poslovanje zakonskih zastupnika, direktora u tim preduzećima za restrukturiranje, preko kojih kažu da se izvlače ogromna sredstva iz fonda za razvoj. Analize plata u javnom sektoru. Je li ovo bio posao, izvinite, Mlađana Dinkića i u prethodnoj vladi dok je bio ministar privrede? Znate šta, on je bio ministar ekonomije u periodu od dve godine. Imao je budžet od 30 milijardi dinara u odnosu na budžet od 800 milijardi. I bio je zadužen za privlačenje stranih 19 milijardi. A kako dve godine? Pa bio je u prošloj vladi pola mandata. Te vlade. Kako pola? I onda je napustio. Nije pola, samo posljednju godinu ga je smenio Mirko Cvetković. Nije posljednju, nego 2010. do 2012. Nije bio vlade. Nije, to je ostala gospođa Kalanović. U vladi je bila pokrećena za ekonomiju. 2007. do 2011. Da, da. Dobro. A to je pre URSA, možda se G17 vremena. G17, dobro, izvolite.
Ono što sam želeo da kažem jeste da taj paket mera treba da bude u četiri pravca. To su. Prvi je borba protiv sive ekonomije. Dobro. Drugi je set reformskih poreskih zakona koji je već donet. Treći je analiza javnih. Ovaj set zakona, to je to. Analiza plata u javnom sektoru. I to ne na taj način. I ministar je danas bio jasan da ne treba dirati plate ljudi koji rade kao lekari, kao nastavnici, kao policajci, vojnici i penzioneri. Treba raditi analizu plata u javnim preduzećima i u administraciji, one koja je viša od 40.000 dinara. I posljednji stup jeste analiza, odnosno preduzeća koje su u restrukturiranju i javnih preduzeća, odnosno njihove uštede. Kada kažemo njihove uštede, podatak da je JAT imao gubitak od 3,5 milijardi dinara, nemate čarobni štapić da to rešite, ali imate mogućnost da van serijskim naporima ispregovarate sa Emiratima. Kako nemate rešenje? Imate države koje nemaju državnu aviokompaniju, to je rešenje. Imate, znači, mogućnost da ovaj ugovor koji je sa Etihadom sklopljen, da taj ugovor znači budućnost nacionalne javne aviokompanije. Je li potpisan taj ugovor? Potpisan je. Druga stvar jeste... Nije ugovor. To naravno nije ugovor, to je memorandum o razumevanju koji tek treba da lansira. I ima dosta problema, koliko čujem. Od 1. jula će to biti regulisano, znači postoji period usklađivanja, odnosno analize ljudi iz Etihada same kompanije i imate najavu novih letelica. U julu će biti potpisan taj ugovor. Strateško partnerstvo nekih naših propalih javnih preduzeća, kao što je bila propala Zastava, sa velikim svetskim multikompanijama jeste jedan od načina da izađete iz ovog problema. Jeste, to su dugotrajni procesi, seća Zastava, 10 godina traje taj proces, to nije za jedan mandat. Od dogovora sa Fiatom do realizacije, odnosno početka serijske proizvodnje, 4 godine. I zato nije fair 9 meseci nakon formiranja vlade reći da nijedna investicija nije došla u zemlju, jer naprosto ni to nije tačno. Pa to je tačno. Evo, videli ste predsjednika Nikolića koji otvara jedina fabrika koja je otvorena i onu koja je Goran Ješić iz vama, ne toliko omiljene demokratske stranke, došao je Kering u Rumu, to su vam ovi brendovi Puma, Puma, Gabana, drugi, Geoks Franje. Dobro, Geoks, odlično. Da li je došao Cooper Standard u Sremsku Mitrovicu? I svi će se raditi i praviti čarape. Ja vas pitam, gospodine Čučkoviću, na osnovu čega... Nije bitno, na osnovu... To je sada završeno. Na osnovu čega pravite... Došao je Dahra. Na osnovu čega pravite... E, nije došao. Još nismo videli ugovor. Fabrika Kontinentala se... Kako je došao, potpisan je predugovor. Gde su pare? Evo ih u Obrenovcu, svaki dan analiziraju PKB. Pa dobro, svi dolazili. Sada se sve svelo... Nemojte samo PKB da pomenete. U subotu se otvara Kontinentalova fabrika u Subotici. Imate... I to jeste ugovorno... Čekajte, nemojte sad se otvara, to je dogovoreno pre koliko vremena. To kod Vlade Cvetković. Pa ne, ali... Tu postoje jasno... Ne, ja govorim koje su investicije... Da su to direktne strane investicije u ovoj godini. Više nezaposlenih ili manja nego pre godinu dana? Pa znam, ali to je sad demagogija... Nije će rekao da je 6.000. To uopšte nije demagogija. Demagogija je to što vi radite. Da li ja mogu da postavim jedno pitanje, evo ministarki? Mislim da gospodin Čučković prosto ne može da odgovori na to. Na osnovu čega se prave te analize opravdanosti visine plata u javnim preduzećima? Koliko ja znam, u ekonomiji postoji jedan bazični princip. Ili firma uspešno posluje pa isplaćuje pristojne plate, ili posluje sa gubitkom, pa onda neko vreme pokušavamo da je spasimo, ako ne, onda ono ide na doboš. Šta je uspešno? Kolika treba da bude plata u Srbijagasu? To je stvarno alhemija. U bilo kojoj drugoj firmi. Ali kako ja da nešto kažem, kad samo ne dozvolite mi da kažem. Znači, vi znate, ću se ja tu potpuno složiti sa vama, da ako je prva tačka koja treba da se radi, to jeste restrukturiranje, odnosno reformisanje javnih preduzeća. Ko je prvo? Podvlačim, dakle, tu i EPS i Srbijagas. Ali samo, izvinjam se, samo sekund jedan, pošto je ovde bilo nekoliko stvari koje je gospodin Đelić rekao prosto kao aktivista demokratske stranke. Prvo, plašite javnost Srbije da neće biti plata i penzija. To ste rekli 3 puta dok ste govorili. Gotovo mi došlo se rasplačen kad sam vas slušala o tome kako vi govorite o toj ekonomskoj i fiskalnoj politici u Srbiji. Ja mislim zaista da nemate pravo da o tome bilo šta kažete. Naročito ne vi iz demokratske stranke, zbog toga što mi posledice, odnosno to što ste vi radili, mi sada pokušavamo da skrpimo i da ovu zemlju upravo povedemo napred, a ne nazad. Kada govorite o lokalnim samoupravama, ne znam da li ste imali priliku da vidite i da analizirate njihove budžete. Ako već toliko govorite o tim lokalnim samoupravama, prvo, ja mislim da su one vrlo značajan deo i da o njima mora da se vodi računa, ali sa druge strane vi ćete vidjeti recimo da su oni imali suficit, dakle od 140 recimo lokalnih samouprava, imali ste 8,2 milijarde dinara suficita u njihovim budžetima. Imali ste naravno u odnosu na prošlu godinu 2 puta veći budžet, a vezano je naravno zbog poreza na dohodak i sve to super, a kad pogledate strukturu njihovog budžeta, prosto padnete u nesvest, jer vidite recimo da je recimo 5 do 10% budžeta lokalnih samouprava dotacije nevladinih
nevladinim organizacijama. I to je nešto što postoji iz prethodne vlade, što se praktično samo nastavljalo u ovom sada novom periodu. Izvinite, zar vidite, baš nije slogan bio decentralizacija. Zar ste vi niste u izbornoj kampanji zalagali za decentralizaciju? Ja znam šta ćete me pitati. Pitat ćete me zbog Beograda. Vratit ću se i na Beograd. Ne, pitam vas, evo ja ću vas pitati oko Zemuna. Dozvolite da završam. Vi ste na vlasti u Zemunu. Isti su takvi problemi i u Zemunu. A mogu ja da završam? Izvolite. Izvolite. Ja vam govorim o tome kako izgledaju lokalne samouprave i ta žal za tim što će se sada smanjiti budžeti lokalnim samoupravama o kojoj govori Demokratska stranka nema nikakva prava o tome da priča, jer to gde se danas nalaze lokalne samouprave i javno komunalno preduzeće u tim lokalnim samoupravama odgovornosti upravo Demokratske stranke. Beograd koji ste pominjali, ja shvatam da je žal pre svega zbog Beograda i zbog toga što ne želite da se ništa promeni u Beogradu, mi želimo da se promeni u Beogradu i to što se danas recimo izašli iz skupštine 3 minuta pred kraj cele priče sa tim da se ne priča o glavnoj stvari u ekonomskoj situaciji, nego se priča o Beogradu. Izvinite, Beograd je značajan. Dobre. Tema je bila ekonomska situacija u Srbiji. Pa čekajte, Beograd nije deo Srbije. Gospodine Mihajlović, sve nam posle jednog veoma... Znači, to je potpuno smiješno to što vi pričate. Znači, ne budete mi upadati reći, ja sam vrlo uredno saslušala sve što ste vi rekli. Mogu da vam posle jednog... Možemo li ovde sad to? Samo jedno pitanje. Treba da ćuti. Mi treba da ćutim. Koliko? 3 godine? 5? Dugo. Znači, ne želite nikakvu poziciju. Nemamo pravo to tražiti zato što su ih izabrali. Imaju poslanike u Kočeri. Znači, prva stvar koja svakako mora da se uradi jeste reformisanje javnih preduzeća. I to jeste Srbijagas i Elektroprivreda Srbije. Sa Elektroprivredom Srbije se krenulo. Zaustavite se. Vi najavljujete Srbijagas. Tako je. 6 meseci najavljujete. Ne najavljam 6 meseci. Znači, plan restrukturiranja je pre 2 meseca predstavljen na predstavljanju. Svi su kažu na vašoj strani javnosti i ekonomski stručnjaci. Smatraju da je to neophodno. Srbijagas, krediti su koliko? 800 miliona koliko samo? Preko milijardu. Preko milijardu Srbijagasa. To je preduzeće... U 3 preduzeća sa najvišim platama, EPS je na prvom mestu, Elektromreža na drugom i Srbijagas na trećem. To su preduzeća koje imaju najveće plate, ovolika zaduženja i kada će se bilo šta iskoračiti, pošto je utisak da vama neko lomi nogu na tom putu i da vas neko zaustavlja u toj reformi, a vi ste ipak ministar energetike. Tako je. Jel hoćete iskreno da kažete ili ćete reći da ćete... Pa ne, vrlo prosto. Postoje saglasnost između ministara da reformisanje Srbijagasa treba da se desi. Ja čekam da se to pojavi na vladi. Ja sam vrlo strpljiva i ja znam da će se to desiti. A sa premijerom? Ili postoje taj dogovor? Dakle, ja čekam da se to pojavi na vladi. Ali izvinite, nije Srbijagasa. Vaša stranka potpuno van Srbijagasa. Kako se zove predsednik upravnog odbora Srbijagasa? To je potpredsednik Srpske napredne stranke, gospodin Gašić iz Kruševca. Jedan samo, gospodin Kovačić, ako sme napostavim, pošto vi očigledno ne volite mnogo da imate bilo kakvu opoziciju. Jasno je da vi mesecima... Ja samo vidim realnost. Vi mesecima očigledno imate veliki problem sa Srbijagasom. Prvo, veoma jasno pitanje. Da li je tačno da je gospodin Bajatović ponovo imenovan na tu funkciju 3 dana pre nego što je novi zakon o javnim preduzećima stupio na snagu? O biranju na konkursima, je li to mislite? Svakako jeste, ali će... Ne, ne, sačekaj, pa ne možete tako me pitati, zato što to apsolutno je nekorektno. Posle ćete pričati, imam li drugo pitanje za vas? Gospodine Đeliću, ako ste gledali zakon o javnim preduzećima, onda ste mogli da vidite da do 30. juna će biti raspisani konkursi, pa i za to mesto generalnog direktora Srbijagasa. Ali su međuvremeni odbori nezakonito formirani. Druga stvar, preduzeća da li ste na sednici Vlade Republike Srbije kao ministarka glasali da gospodin Bajatović bude imenovan na mesto generalnog direktora? Naravno da sam glasao. Dobro, toliko o tome. Ali nije najveći problem Srbijagasa direktor, mada je tema atraktivna. Najveći problem je katastrofalni odnos sa Rusijom u poslovima uvoza gasa. I to generiše najveći deo gubitaka Srbijagasa. To je ključni problem i taj sporazum su podržale praktično sve partije u Srbiji, izuzev LDP-a i Lige socijaldemokrata Vojvodine. Najveći deo gubitaka, apsolutno potiče što... Širi sporazum sa Južnim tokom. To verovatno ne znate, a to je da je, na primjer, pre 2 ili 3 nedelje na vladi, na predlog ministra energetike, doneta je odluka da posrednička kompanija RST svakako ne bude kompanija koja će biti posrednik u odnosima između Srbijagasa i Azotare, MSK i tako dalje. I to je jedna, rekla bih, možda polazna tačka ka tom reformisanju Srbijagasa. To je mogla da uradi i prethodna vlada. Reći ću vam samo da je RST godišnji imao profit. Prosto je bio posrednik. Znači, bila je kompanija sa 2-3 zaposlenih. Šta mi dobijamo od toga? Srbijagas, nažalost, u odnosu na RST ostvaruje... Srbijagas u odnosu na RST ostvaruje gubitak od oko 50 miliona evra.
I zbog toga je doneta odluka, odnosno na predlog ministarstva. Prema tome, zašto to niste uradili znači, ranije? Ovako, i zašto se kada time niste bavili, da možemo, a da vam je bilo stalo? Da li možemo da uštedimo negdje? Znači, prvo imamo... Mogu li samo pre reklame, gospodine Đeliću, i samo hoćete odgovoriti na pitanje, pošto su ovdje u novinama danas na naslovnim stranama, kako se smenjuje direktor EPS-a, kako se razmišlja o tome, ima li istine u tome? Moram da priznam da nemam pojma. Ne. Pitali su me novinama, sam rekla zaista ne. I to ne bi smelo da bude pitanje za ministarku, jel da? Da, ali možda informisana, ne mislim da odlučuje. Hvala, samo da pogledamo reklame. Evo ponovo našeg studija. Sljedeći, da završite ili da ja mogu drugu temu da otvorim? Pa mislim oko ušteda. Sigurno je, pošto je pričali smo o Beogradu Zemunu, pa sigurno da postoje uštede. Evo gospodin Prostran koji je vodio u ime Srpske napredne stranke dobro, Zemun. Dobro, to sad kampanja evra, ne, ali milijon evra je potrošio na fudbalski klub. Dobro. E sad, da li je to zbog toga što on predsjednik skupštine tamo tog kluba, ali mislim da za građane Zemuna bilo bi bolje da to je novac upotrebljen za obdaništa, da se dobro popravi malo situaciju u Zemunu, a što se tiče nekih stvari... Pa sami sebi sad uskačete kažete da treba da se uzme, da ne treba da se lokalne suprava. Ima drugi problem u Zemunu, načina. Ima jedno 50 ljudi previše u opštinskoj administraciji i to je godišnje uštede od 500.000 evra. I to je vrlo jednostavno, da ne arbitriramo vi, mi ili naprednjaci da li je bolje fudbalskom klubu ili nekom drugom klubu. Nek ostanu te pare poreskim obveznicima, ja sam siguran da će oni najbolje znati kako ali, da ih investiraju. Da ne, i više neću u Zemunu. Evo, obećavam da više... Ja nosim listu LDP-a, ali neću više o lokalnim izborima. Okay, okay. Znači, ali nema biti drugi kandidati, izvinjam se, ali isti taj Prostran i predsjednik opštine Prostran. Sve samo da završim o uštedama. Znači, da nam stvarno treba dati 10 miliona eura za neke gondole na Koponiku? Pa i to je laž. Da li stvarno je to vreme da nastavimo da ulažemo u tu izložbu? Samo moment, kolega Čučković. Dinara jednog nije dala država za gondolu, dala je zemljište, to je privatno javno. Gospodin Čučković, ako mogu samo da završim. Moguće evo, ovoga momenta, u ovom i ovakvom budžetu naći 500 miliona eura i naš program, strah me da nećemo stići mnogo o njemu da nemojte pričamo, ali on je na sajtu programima Demokratske stranke, mi predlažemo da tako ušteđenih 500 miliona eura se u formi javno-privatnih partnerstva kroz tendere dodeli onim preduzećima koji imaju proizvodni program, ali nemaju pristup dugoročnim, jeftinim izvorima finansiranja. Tako da se na taj način obezbedi ono što fali, ja mi da ćemo se oko toga složiti, ta dugoročna sredstva koje trebaju našim preduzećima, koji su već sve založile što imaju od imovine, da bi mogli da izgrade novu halu, da kupe nove mašine, da prošle asortiman i da na taj način zaustavimo ovo što se dešava. Evo, u prva dva ali meseca vidite, na sajtu Ministarstva finansija, to je 30.000 novih zaposlenih. Individualni poljoprivredni proizvođači imaju 6% regresiranu kamatu za kupovinu poljoprivrednih mašina, to su me danas zvali da mi kažu, a mala i srednja preduzeća nemaju nikakve pogodnosti kada za kredit, recimo za mašine, već plaćaju kamate do 25%. Ali to stoji već duži period. Pa to je isti ministar ekonomije. Znači ekonomija. Ajde, izvolite. Znači privreda. Milan Knežević, on je partner Srpske napredne stranke, pa sa vama u koaliciji. Milan Knežević je jedan od najvećih kritičara sa ove ekonomske politike, bar ako smem ja tako da primetim. On govori da je privredna likvidnost na ivici kolapsa kad crno tržište zatvara 3000 trgovinskih radnji mesečno i kada broj nezaposlenih konstantno raste i navodi ja sam malo pre rekao znači, da je siva ekonomija jedan od resursa gdje se može uštediti novac. Mi imamo plaćanje poreza koje nije adekvatno onome što radnje mogu da plate. I imamo neizdavanje fiskalnih računa, imamo crno tržište i na to se treba udariti najsnažnije moguće konsenzusom svih. Od 220.000 samo 20.000 vodi knjige. A to ne može samo ministarstvo jedno, to mora i ministarstvo trgovine i tako dalje. Drugi segment jeste vezan za to da se zamole investitori koji su već u Srbiji da razmotre mogućnost otvaranja još jedne fabrike. To je neki resurs koji smo iskoristili u Gorenju koje je otvorilo 3 fabrike, Jura koja je otvorila 4, Falke koji sad hoće da otvori u Doljevcu i na tome radi predano SIEPA i Ministarstvo privrede. Treći resurs jeste preduzeće u restrukturiranju, da se vidi da li neka od njih mogu da se daju pod zakup privatnicima, da li neka od njih mogu da se poklone nekim stranim kompanijama za bukvalno bez nadoknade da oni počnu da upravljaju s njima, da li može da se promeni rukovodstvo i da se njihovo poslovanje poboljša. Kao što je, na primjer, ne znam, danas. To su najviše zamerali upravo upravljanje tim preduzećima u restrukturiranju. Ta reforma 6 godina je čekala, mora sad sudati. Tim zastupnicima, tim direktorima u tim preduzećima. Ne samo to, te firme ne plaćaju ni poreze, ni doprinose, ali znate ko je u toj firmi? U toj firmi danas, u IMT-u, radi radnik koji ima 59 godina i koji meni kaže,
Ja sam pre 30 godina imao praktično radni učinak dnevni od 42 odlivka, a danas mogu samo dva jer imam visok pritisak i popijem šaku lekova. Taj čovjek ima 6 godina do penzije. Ali taj problem taj treba da rešava socijalna politika, a ne firme, gospodine. To nije adekvatan primjer. Da, ali taj čovjek... Vidite, govorimo o... Takvih ljudi je masa u IMT-u, u IMR-u, u Fabrici vagona Kraljevo, u Magnohromu, u Petru Drapšinu. Takvih preduzeća imamo 170. Postoji način za reč, izvinite. Oni jedu 800 miliona evra budžeta i mi moramo da nađemo rešenje za te ljude. I zato je neophodan konsenzus, zato je neodgovorno reći, na primjer, da treba predsjednici opština se pobune protiv vlade zbog toga što im uzima neki deo budžeta i neodgovorno je da opozicija plaši narod i da kritikuje nešto bez konkretnih predloga, floskulama. I ono što sam ja rekao na početku ove emisije, znači na sve ove odgovore će vlada dati, praktično na sve ova pitanja će vlada dati odgovore odgovorno i hrabro, onako kako mora to da se uradi, da bi našoj deci bilo bolje. Znači 9 meseci je ova vlada morala da povuče ove poteze koje sam pričao na početku, vezane za političku scenu. Izvinite, pa nije se Dinkić uključivao u pregovore briselske, valjda je radio svoj posao 9 meseci. Radila je cijela vlada to. Pa nije... Gospodin Čučkoviću, da li je to sad problem koordinacije u samom resoru? Da li ste svesni ovo što ste sada rekli i imenuli ste neke veoma teške situacije u našoj ekonomiji? Da li ste svesni da ova vlada i sve ove stranke su juče glasale da ono što je penzija, što je dug koji se uglavnom formirao u tim preduzećima, po prvi put u našoj zemlji zastareva. I da prevedem sad na srpski. U svim tim firmama, zakonom o porezima i doprinosima koje ste vi izglasali, rečeno od svi tim ljudima da ono što im nije uplaćeno pre 10, 15, 6 godina... Za radni staž. Za radni staž zastareva. I da oni neće moći da idu u penziju. Da li ste vi svesni toga? To apsolutno nije tačno. To je apsolutno tačno. Ali, gospodine Đeliću, taj problem će se na kraju rešiti jednom demagoškom merom kao što se rešavaju u prošloj vladi. Donese vlada odluku da se povezuje staž, zapravo se ne uplati nikakav novac na ime tog koji se duguje različitim fondovima i onda svi imaju overenu knjižicu. To je između ostalog jedan od razloga zbog čega je naš zdravstveni fond u ovakvom stanju. Samo ako smijem da vas ispravim kao neko ko malo zna javne finansije. Upravo, to je bilo moguće, možda se vi sa tom merom ne slažete. Samo moment, možda se sa vitim ne slažete, ali pravna osnova da se tako spoji taj staž je bila činjenica da je postojala pravna osnova. Ovim zakonom koji je juče izglasan... Je li plaćan novac ili nije plaćan novac? Nije uplaćen, ali postoji dug. A od momenta kada više ne postoji dug, vi nemate ni pravni osnov da se povezuje taj staž. Dobro, i to mora. Taj deo, naravno, taj deo je problem. Tu se slažem. Prema tome, na nekoliko stotina hiljada ljudi ovde, mi moramo da govorimo o istini. Onime što ste izglasali juče, protiv nas, mi smo bili protiv toga, dovodite u tim najtežim situacijama ljude u situaciju gde oni više nemaju nikakvu perspektivu da dobiju ni penziju. I to je suva istina. To što su ti ljudi, izvinjam, oprostite, molim vas. To što su ti ljudi u teškoj situaciji, gospodine Đeliću, to je rezultat, tako je, gospodine Đeliću, jer sada ću vam reći da svih privatizacije koje su urađene, 600, odnosno od 2000 i nešto privatizacija, 635 ili tako nešto je poništeno, da ne govorimo šta je sve bilo u preduzećima sa restrukturiranjem, ali ću se ja složiti u jednoj stvari sa svima ovde, to je da to jeste problem. Dakle, preduzeće u restrukturiranju jesu problem. Mi smo probali sa, vezano za recimo te dugove za struju i za gas koje vi pomenjate, koje ta preduzeća po zakonu nisu morala da plaćaju, a od 170 preduzeća ima sigurno 100 koje mogu da izmiruju svoje redovne obaveze. Mi smo to sa njima uredili. Bez obzira na zakon, oni svoje redovne obaveze plaćaju. Nažalost, postoji taj jedan deo preduzeća koji de facto sigurno idu u stečaj, koji ne mogu da se podignu. I to je sada pitanje da država mora da vidi šta će da radi sa tim hiljadama i hiljadama ljudi. I to jeste ozbiljan, zaista ozbiljan problem. Kada ste pominjali... Da, ali kada ste govorili o tim uštedama, meni stvarno nije jasno. Evo sad ću vam reći. Javno preduzeće, recimo Transnafta. Imalo je direktora, mislim, iz Demokratske stranke u prethodnom periodu. Nismo ga imenovali. Jeste, imali ste. Mihajlović i prezime, tako nešto. U svakom slučaju, novi direktor je, dakle, odnosno novo poslovodstvo je za ovih 8 meseci, jer sam ja tražila podatke po svim preduzećima, napravilo uštedu i to tačno napisalo po kom osnovu. 800.000 evra. Reći ću vam da je Elektroprivreda Srbije, kakva god ona bila, u ozbiljnim problemima svi ćemo se složiti. Hoćete smeniti tog direktora? Pošto vidim pa ja ne razumem, ne pričamo o tome. Ja vam govorim pa dakle, da je napravljena ušteda negde oko... Imate direktora EPS-a... Ali zašto mi upadate u reč? Dobro, izvolite. Ne razumem. Izvolite. Dakle, počeli smo priču o uštedama.
Pa evo sad da kažemo da su te uštede mogle da budu urađene i u prethodnoj vladi. Ne znam zašto nisu. Dakle, negde oko 4 milijarde dinara jeste ušteda EPS-a za 8 meseci. Efekat reprograma, dakle novca koji je legao na račune 7 milijardi dinara. Uradili smo reprograme kredita i tako dalje. Hoću da kažem da je moguće i da je bilo moguće u prethodnoj vladi time da se bavi, ali niste bili zainteresovani. To je jedna stvar. Uvoza struje iz Bosne. To nije apsolutno tačno. Apsolutno je tačno. Apsolutno nije tačno. To svi znaju ljudi koji se bavi energetikom. Apsolutno nije tačno. I ne možete da govorite... I dozvolite godinu dana da se meša biodizel, biogorivo sa biodizelom i 100 miliona evra. Niste u pravu. Sad je počela rasprava, ja sam na neki način... Ne razumem zašto. Znači, stalno upadate u reč, nećete čujete. Za uštede, slušamo se. Shvatam da imate problem sa tim i da vam je vrlo neugodna situacija, da ste opozicija i da kao čovek koji je aktivista Demokratske stranke sada treba da obećava opet i da pokazuje ovde program. Izvinite, šta ste radili svih prethodnih godina i zašto sve to što sada lepo građanima pokazujete kroz program? Što to niste uradili u prethodnom periodu? Koji je vaš plan? Program postoji. Vi nemate plan. Dobro. Pa vidite, ja bih rekla da je poverenje građana, recimo, u Kosjeriću pokazalo da Srpska napredna stranka ima program. Nemojte, Kosjerić, to nije baš najbolji primjer. Kad se saberu glasove koje ste imali vi i vaši današnji koalicioni partneri, imate isto kao pre nekoliko godina. Dobro, evo vidjet ćemo i Zemunu. Ali da ne otvaramo tu temu. Samo da se vratimo na sekundu. Gospodin Čučković je govorio o švercu, sivoj ekonomiji, da svim silama moramo... Ministar privrede u prošloj vladi bio Mlađan Dinkić. Da svim silama moramo da udarimo. Da. Gospodine Čučko, to su financije. Gospodine Čučko, ministar financija je bio Mirko Cvetković, on je uvodio poresku upravu. Ali nije to pitanje poreske uprave, gospodine Čučkoviću. Gospodine Čučkoviću, morate da znate da kada idete tako daleko i poreze i slične opterećenja podignete preko svake mere, nužno ćete izazvati porast sive ekonomije i šverca. Primer sa akcizama, posebno akcizama na cigarete, vam je valjda najbolji primer toga. Dakle, u ovoj oblasti ne važi pravilo da možete za, ne znam, 5% da podignete porez i da ćete imati za toliko veći prihod. Nećete imati. Ljudi će otići u sivu ekonomiju. I to je bila ključna greška kada ste se odlučili, recimo, za radikalno povećanje akciza, baš u tom paketu poreskih zakona o kome vi govorite negde iz, čini mi se, septembra prošle godine, a onda dodatno i podizanje PDV-a i praktično projektovanje budžeta za 2013. godinu ljudi, na tako nerealnim osnovama. Ali lažno i nemojte su prodavali. Se naivni. Znali ste da će tako ali biti. Ali čujte me. Ko je znao da će ljudi lažno prodavati rezani duvan kao cigareti i da će lažno mešati svako bio... Svako ko je bio u bilo kojoj susednoj zemlji u proteklih nekoliko godina, istu praksu mogao da vidi. Svako ko je kupovao cigarete na komad na trafici. Jeste, ali je situacija takva da to nije kontrolisano u dovoljnoj meri. Ono što mene mnogo brine, stvarno neznanje. Evo da vam kažem, ovo se desilo prošle nedelje. Mi smo pokazali tabele povećanja poreza na imovinu. Ministar u početku govore, ma nema, to veze nije istina. Onda smo saznali da su zvali panično i frenetično ljude iz poreske uprave i tačno bilo ono što smo mi osetili, a to je da pre nego što su predložili ove promene, nisu izvršili minimum zanatskih stvari, a to se da naprave jedan mali broj procena i simulacija. I šta se onda desilo? Pod pritiskom, ajde, moje partije, ali i drugi partije opozicije, vraćeno je to da se ne plaća porez na onih prvi 10 ari, vraćena je amortizacija i ruku na srce, to je dobro. Mene najviše brine što ovde nije samo pitanje koncepta, nego suštinskog neznanja i amaterizma. I to me strašno plaši. Dobro. Moram da vam kažem. E sada, ono što ljude takođe zanima, oduvek u Srbiji nisu omiljeni ni popularni bogati i vlasnici velikih privatnih kompanija. Nažalost je tako. U današnjim novinama pojavile su se dva različita teksta. U novinama Dnevnim Informer piše ko je na Forbesovoj listi najboljih kompanija, odnosno najbolje plasirani vlasnici kompanija u našoj zemlji. I tu je Viktorija Grupa na prvom mestu, Farmakom na drugom, Petar Matić, MPC Holding na trećem, Goran Pečević, Interkomerc na četvrtom, Miodrag Kostić na petom. To su najuspešniji ljudi u Srbiji prema Forbesovoj listi. NIN objavljuje najveći dužnici u Srbiji, isti ti ljudi istim redosledom, Viktorija Grupa na prvom, MK Grupa na drugom, Farmakom na trećem, EPS kao državno preduzeće i Galenika, Rudna Grupa i tako dalje. Znači, ovi koji su najuspešniji najviše duguju i u ovom tekstu kažu da dug je preko 1,3 milijarde evra prema domaćim bankama, što je ogromna opasnost za čitav bankarski sistem u Srbiji. Ali to onda nije baš dug, to je, pretpostavljam, neki kredit tako koji je, ne mora biti spor. To nije poreski dug. Tako je.
To su krediti kojima su opterećene banke, a da neke od tih kompanija već ne vraćaju i upozoravaju da upravo i oni najuspešniji se nalaze u problemima. A šta su dali kao zalog? Pa i u kojoj su banci dobili. Pa to je jako bitno da nisu u državi, da ne bismo došli u onu rupu. To je vrlo komplikovano. Jesu i u državi, u komercijalnoj banci i ostalim bankama koje su domaće banke. Ja nisam siguran da je dobar put. Vi ste na samom... Ja mislim da jeste također jedna od tragedija ovog društva da postoji tako, tako veliko nepoverenje, da ne kaže mržnja, možda je to najbolji izraz prema ljudima koji rade, neki od njih su bogati. Ja sad uopšte ne ulazim u konkretne slučajeve, ali... Onog trenutka kada državni sektor u Srbiji postane manji, kada postane efikasniji i kada prestane da guši celu zemlju, privatni sektor će također početi da se razvije. On se između ostalog sada ne razvije zbog toga što funkcioniše na tržištu gde mu je manje ili više dopušteno ili gde je primoran da bude statičan, da funkcioniše u takvim sistemima. Kada ne bude bio prinuđen ili upućen na državu, na poslove sa njom, onda će početi prava konkurencija i među njima i na tržištu. Kako administracija tu može da pomogne? Evo, reći ću jedan primjer iz moje opštine. Znači, jedan ozbiljan privrednik iz moje opštine imao poslovni put u Solun i zaboravio jedan papir da dobije. Mi smo u 22 časa, ja sam probudio načelnika, odnosno ne probudio, zvao sam ga. Izašli u susret, pa naravno. Otvorili opštinu, izdali papir, ali inače generalno opština radi do 9. Ali izdavanje brže građevinskih dozvola je isto potencijal za priliv. Evo ja sam ponovio jedan primjer. Ali to je i onda uvek na ivici krivičnog dela. Zbog toga nije dobro voditi demagošku borbu protiv kriminala. Nije stvar u tome, nego je stvar u tome da se uspostavi sistem. Ovde nije bilo sistema. Nema sistema ni u izdavanju dozvola. Evo imamo dva objekta koji treba da se izgrade. 5 godina stoje na sajtu. Ne, 5 godina stoje na sajtu. Pa nije kampanja u centru grada. Je li to u Brenovcu ili u Beogradu? Znači, dva objekta koja treba se izgrade, koja su veličine 100.000 kvadrata, 5 godina ne mogu dobiti ljudi dozvolu. Da li je taj priliv u budžet? A to je ovaj plan danas što pitaju Velju Ilića kada će da potpiše plan. A to je zbog lošeg zakona o planiranju i izgradnje za koje ste glasali, čini mi se. Nije ošte vezano za planiranje i izgradnje, nego je vezano za... Koji je predložio Dulić, ja mislim, ili tako? Kako nije vezano dobijanje dozvole za zakon o planiranju i izgradnje? Nema nerešivog problema, ali ovde leži potencijal da ovi ljudi uplate naknadu za gradsko građevinsko zemljište i mi dobijemo novac. Na koji način pomoći privatnom sektoru? Jer stalno se bavi država pričom šta će sa javnim preduzećima, ko će upravljati, koga će zaposliti. Ukinuti 138 parafiskalnih nameta koje uradio Mlađan Dinkić. Dati im da naplate robu tek kada plate PDV. Ide sjajno. To je sve u saradnji sa Unijom poslodavaca. Kasni PDV, nikada nije ovako kasnije. Treći segment podrške malim i srednjim preduzećima jeste niz lokalnih samouprava treba da daju beskamatne kredite ljudima koji imaju mali biznis, koji imaju tržišta, nemaju mašinu. Šta je to beskamatni? To je kredit koji je na nivou godine ne veći od 0,5%. A ko to daje, opština? Da, da, lokalna samouprava. Znači, poreski obveznici iz te opštine. Tako je. Ali da bi on čovjek mogao... Pa jeste ih pitali da li oni to žele da urade? Pa znate šta, kandidovali ste sad na izborima u Zemunu, valjda idete sa nekom politikom. Ako dobijete podršku građana, onda ne treba više da ih pitate. Treba da vodite zemlju. Evo da vam kažem, oko vaših pitanja, činjenica jeste da ne samo mala, nego i veća preduzeća, njih je veoma malo u Srbiji, su u veoma teškoj situaciji. To je istina. To proizlazi iz činjenice da je posle 90-ih, ne idemo tako daleko, u suštini nije bilo kapitala našoj zemlji. I sada šta je problem? Ako mi uzmemo poljoprivredu, ajde, svi ćemo se složiti, to je jedna velika šansa za nas i da to treba da bude istovremeno. Dobro, to slušamo. Ne, ali zato nećemo da ostane na floskulama. I pošto je to opomenuo i kolega Đurić, da kažem, naravno da mi moramo da imamo jednu široku klasu ljudi koji imaju od nekoliko hektara do nekoliko desetina i nekoliko stotina hektara i da to bude baza. Ali verovatno ćemo se složiti da je u interesu, državnom interesu, da imamo i veće firme koje će imati obim poslovanja, da se transformiše taj proizvod i da dodata vrednost kroz tu transformaciju. Kako se kaže, da ne bude samo da se izveze šećer ili jabuka, nego da se izveze džem i nešto drugo. Mora da postoji industrijska proizvodnja. Završim li misao, ako mi dozvolite. Bilo bi dobro da budu i srpske firme. Tako da, treba da imamo sistem i to je jedan od naših predloga, kao što sam pokušao u početku da razložim. Pošto pitaste koji je mehanizam, da obezbedimo, mi smo rekli nekih 500 miliona evra tako što ćemo uštediti nekim nepotrebnim troškovima i obezbediti da po javnom pozivu, na jednom tenderu, takve firme, i manje, i veće, i srednje, kandiduju programe i da dobiju državu kao partnera pod jasnim uslovima, pa nemojte da me prekinete, ako je to najbitnije danas. Jer problem je što naše zemlje nema kapitala. I što sve te i veće i manje firme, a koliko se nešto ne uradi sada, počet će i one da otpuštaju ljude. O tome pričamo. I onda sva ova priča iz kalamerije oko budžeta Srbije neće značiti ama baš ništa.
I zbog toga je veoma bitno da imamo direktne mere da, gospodine Đuriću, sa državnim intervencionizmom koji nije bez rizika, da pokušamo da pomogne našoj privredi koja u ovom momentu umire. E, to je srž našeg programa. E, sad mi ovo odgovorite. I mi želimo da predložimo te stvari. Ali rizik preveliki. Objasnite nam sad ovo. Da proizvođači, naši proizvođači koji proizvode pesticide, đubriva, na uvoz sirovina, sirovina za proizvodnju, proizvodnja se ovde obavlja, plaćaju PDV 20%. A uvoznici gotovih proizvoda iz te oblasti plaćaju 8% PDV-a. To je pitanje za ministarstvo finansija. Mogu samo da kažem da dobar i zdrav princip mora da bude... Znači, stimulisanje proizvodnje u zemlji i uvoz gotovog proizvoda. Zašto bi uvoznici gotovih proizvoda bili povlašćeni? Ako je to tako, to je bez veze. To treba menjati. Ima mnogo takvih stvari. To su me ljudi zvali da upozorim na to pojavu. A to je problem naših evropskih integracija. Deo tih problema proizlazi iz toga, mi smo vrlo nesistematični u tom poslu, nije ovo zamerka na ljude koji su to radili u prošloj vladi ili u ovoj, onda uzimamo deo različitih evropskih rešenja ili u nekom trenutku nekome sine neka fenomenalna ideja i onda napravimo takav galimatijas koji zapravo na kraju donese veliku štetu. Pitanje aflatoksina jeste jedno od tih pitanja. 15. marta nam je vlada obećala da će biti... Ne, gospodine Čučkoviću, to je posljedica lošeg upravljanja tim problemom, odnosno krizom koja se otvorila. Da, to se slažem, ali vam kažem da je u državi se posle toga desio pad proizvodnje prehrambene industrije od 20% u prethodnom periodu. Izvinite, ali ako je istina to prouzrokovalo. Druga stvar što kažu da se privrednici danas plaše države, da iako je ukinuta zakonska odredba zloupotreba službenog položaja, kako se sad zove deo? Sad je zloupotreba odgovornog lica, je li tako? Zloupotreba odgovornog lica, tu i dalje nema nekih bitnih elemena. Zašto bi se neko plašio države u tom smislu? Pa valjda je krajnje vreme više da se neke stvari urede. Ne znam, ali oni kažu... Ali onda mora da postoji ozbiljno krivično delo. Pa ja sam dobio pitanje, čini mi se. To delo je problematično na milion načina, nema u sebi... Ne govorimo o konkretnim slučajima, nema u sebi neka ključna pitanja koja su važne, to je element protivpravnosti, dakle to omogućava onda arbitrarno postupanje države. Stečajni upravnici su resurs koji treba prečešljati ozbiljno. Oni koji nisu radili po zakonu, naravno da imaju problem. To što se u prethodnom periodu apsolutno nije vodilo računa o tome, to što prethodnici nisu uopšte imali kapacitet niti želju da se protiv toga bore, to je njihova stvar. Da, sada se stvari menjaju. Ako pogledamo se stvari menjaju. Sada je jasno da ni političari, ni ministri, ni tajkuni i tako dalje, niko nije zaštićen u tom smislu. Ako morate poštovati zakon, drugo država mora da uspostavi sistem svuda. Ja gledam u oblasti u kojoj ja radim. Dakle, tu nema sistema. Kada ste govorili o tim investicijama i pominjali smo ih na početku, izvinite, prvi put je napravljen javni poziv za dobijanje energetskih dozvola za male hidroelektrane. 317 malih hidroelektrana. Može neko kaže to bez veze, malo, ali izvinite, to je 100 megavata snage. To je nešto oko 1,5 milijardi evra investicija. Nije to tako malo prema tome, ali je prvi put napravljen jedan javni poziv za 317 lokacija, 1400 prijava, što govori da su investitori veoma zainteresovani, da su imali blokadu i problem u prethodnom periodu zato što je sve bilo zatvoreno, zato što ste morali da dođete kod ministra, da se s njim pogodite za lokaciju i da je nikada ne uradite. Pa, ali kažu da ste vi sa ovom smanjivanjem feed-in tarife, se tako jeste, zove. Jeste, smanjene feed-in tarife smanjene za vetar. I da ste ih destimulisali time. Pa ne bih rekla kad ćemo mi do kraja godine imati završenu elektranu na vetar. Dakle, prvi put je u Srbiji zaključno sa martom ove godine. Pa kako ste taj ugovor sklopili ako do kraja godine će biti gotovo? Oni su već to počeli, su razne svoje dozvole dobili već iz prethodnog perioda, onda su nastavili ovde, nisu imali sva podzakonska akta koja su vezana za obnovljive izvore energije. Dakle, prvi put ove godine do marta meseca završena su sva akta koja se tiču ulaganja obnovljive izvore energije. To nije postojalo, niste mogli da radite koliko god da ste želeli to da radite. I mi smo prvi put stavili da solarne kolektore možete staviti i na krovove, stanova, zgrada, kuće i tako dalje, kao feed-in tarifu, kao povlašćenu cenu. Prema tome, nikako ne mogu da se složim sa tim da se neke stvari ne menjaju. Volela bih da stvari idu brže. Stvari moraju da se dešavaju brže. Pa ne samo da kažem, nije dovoljno dobra namera. Evo i u energetici i mislim da ne možete kažiti ovo što sad kažem nije tačno. Nije došlo ni do jedne nove investicije. Pa evo, sad ćemo neke investicije. Samo mene. Evo, blok B3. Blok B3, to je najveće investicije. Čekajte, izvinite, 317 malih hidroelektrana, milijardu i po stolac, novi koji se gradi. To je sve, izvinite, šta? Je to potpisani ugovori za sve te centrale? Nema ugovora. Naravno da jesu. Znači, imamo potencijalni, znači, lista potencijalnih. Imaćemo i veliki Bačevićev kanal, to je također. Ali ne razumijem zašto ne dozvolite. Ja shvatam vašu želju da pokažete i da budete tako nekako
da se ne izrazim loše, gotovo pakosni prema onome što vlada radi. Zašto ste takvi? 317 malih hidroelektrana nije potencijalno. Ja mislim da je to sjajna stvar, ja to nisam negativno komentarao. I sklapaju se ugovori između opštine, ministarstva i investitora. Da nažalost, ja ne kažem nije tu pakost, nego samo da kažem, vidite, problem je tome što poslednje godine one vlade koju ne volite, to je bilo 2,2 milijarde evra investicija. Evo, idite na sajt. A gde su te pare? Izvinite, gospodine Đeliću. Evo, sve fabrike koje sad otvaraju. Gde je taj novac, gospodine Đeliću, silim tim milijardama koje ste govorili, gde su pare? Četiri puta ste mi rekli da ne upadam u reč, mislim da bi bilo u redu da im upadete i meni u reč. Naravno, gde su pare, gospodine Đeliću? Dve zapet u ove fabrike koje sad otvaraju, ova vlada, evo, 10 mjeseci sad, uskoro 11, 100 miliona eura, i nemamo nijedne nove investicije. 350 na sajtu Narodne banke. Znači, ma kolika bila snaga u medijima, ma koliko pokušavali, evo, kažem vam, ćutite. Sram vas bilo, ćutite. Idite i da vas ne vidim, makar vi bili izabrani na demokratskim izborima, nećemo da vas vidimo. Nažalost, evo, realnost ne može da se izbegne. Realnost da imamo najveću rupu nepokrivenu u javnim finansijama u Evropi, realnost da nas očekuje smanjenje rejtinga naše zemlje, realnost je da ukoliko u sledećih nekoliko dana, nedelja, ne dođe do velikog zaokreta i mi smo spremni da u tome učestvujemo, da damo predloga, ne samo da kritikujemo, bit ćemo u izuzetno teškoj situaciji na jesen. To je istina. Vaša omiljena banka, oprostite molim, vaša omiljena banka EBRD je upravo promenila rejting, znači stope rasta za Srbiju sa 2.1 na 2.2. Privredni razvoj. Zašto? Pa je li to manje ili više? Oprostite. Mislim, ja mislim da je 2.2 više od 2.1. Prema tome, nemojte da govorite... Mislim da su građani oduševljeni. Građani su bili... Tužno je što se opozicija raduje propasti zemlje. Pa ne radimo se... A kako vas, gospodine Čučkoviću, nije sramota. Pa vidite, dva gospodina pričate sve vreme i ne date gospođe završi sve što je rekla, nekonkretno uradila. Pa nemojte vi da branite gospođu Mihajlović. Ja sam želeo samo da kažem, evo dve rečenice, gospođa Mihajlović me otužila da sam pakostan. Ja mislim da su te investicije koje su uglavnom privatne ili potpuno privatne odlična stvar, da one pokazuju kako ljudi ulažu i kada nema podsticaja, kada im se napravi pravni okvir koji je... Oni imaju podsticaj. Imaju podsticaj. Ne razumete li energetiku, nemojte da pričate. Ama ja mogu da razgovaram sa ministarkom da vi ne uskojite. Znači, ne znate energetiku. A druga stvar je, pakostan sam kod slučaja kanala gospodina Bačevića, zato što je jedna od najvećih budalaština koja se desila u proteklih godinu dana i to truje atmosferu u Srbiji. Nećete imati ni jednu ozbiljnu investiciju dok god imate ministra koji sanja da će napraviti kanal do Soluna. To je zaista nešto što je verovatno jedan od najvećih blamova ove vlade. Prvo, koridor 10 još nije završen, to je u ingerencijama bilo ministra iz SPS-a. Koridor 10 nije završen. To je ono malo kroz Vojvodinu još. To još nije završeno. Naš plan u tom domenu jeste da se gradi autoput od Kragujevca do Čačka. Zato što je tu moguće topografski i što tiče eksproprijacije. I to je moguće. Ne, nije za taj deo. Izvinite, moram samo da pitam, oprostite gospodine Đeliću. Ja sam negde pročitala da ste vi obećavali da ćemo mi da se podignemo na svetskoj listi za konkurentnost bar za nekih 10. Evo, ima tu vaše neke izjave, baš sam gledala, pa sam se iznenadila. Bili ste postavljeni za predsjednika Saveta za konkurentnost vlade, je li tako? 2008. godina je u pitanju. Kada ste se sklonili sa tog mesta, mi smo 25 mesta bili ispod tog vašeg obećanja. To je prva stvar koju ste obećali. Obećali ste nam kandidaturu 2008. članstvo u Evropskoj uniji 2011. Toliko toga ste nam obećali i sada. Po Bogu, kako možete da govorite? Članstvo 2011. očigledno, strah me da bi mogli malo da pročitate, malo preciznije ono što vam spremaju ovi vaši marketički magovi. Ajde malo da se obezbiljimo, gospodine Mihajlović. Ovo, ja mislim da se već sad vidi manira ove stranke. Razumem da se nerviram. To su vaše izjave. Ne, samo da kažem. Danas razgovaram o tome da li će plate i penzije biti smanjenje, a meni neko govori o nekim rankingu i o tome da sam pečatan. Neko je jako važno, gospodine Đeliću, pa vi i ja se slažemo da je konkurentnost privrede jedna od najvažnijih. Ono što je danas tema u Srbiji jeste, i ukoliko to ova vladajuća koalicija tu radi sledeće nedelje, to će biti dobro. Mora da se povuče jedan ozbiljan potez, jer ponavljam, i to odgovorno kažem, i uopšte se ne radi zbog toga. Da li je Mlađan Dinkić sposoban za to? To neko odgovore, oni koji ga podržavaju. To je posao čitave vlade. Tako je, to je politička odluka iza koje moraju da stanu oni koji vode vladajuću koaliciju. Mlađan Dinkić je zadnji put kada je bio ministar financija ostavio 2 milijarde suficita u budžetu. On je ministar tek 9 meseci u ovoj vladi. Ispalo je da nije zadnji put, nažalost. Vidjet ćete na kraju mandata šta će biti sa budžetom Republike Srbije. Gospodine, kad kažu naročito predstavnici vaše partije, ovi koji su bili na vlasti ranije,
kao da G17 Mansurs nikada nije bio na vlasti, a vi ste jedina konstanta svih vlada od 2000. godine. Uz gospodina Ljajića, da budemo pošteni. I gospodin Ljajić. Čak Demokratska stranka nije bila u Koštuničinoj vladi kada ju podržavao SPS, ali G17, odnosno URS, je konstanta. I onda kada vi kažete to ste vi prethodno uradili... Ne, ja nisam ništa rekao to ste vi prethodno uradili, ja sam samo rekao šta je on uradio. Znači, da, on i on bio, je bio u svim tim vladama. Da, i napravio suficit kada je bio ministar financija od 2000. To je li prodato nešto od imovine tih godina možda? Malo je bila privatizacija čega? Intenzivnija, da. Čega je bila privatizacija kada on nije vodio privatizaciju? Vodio Bubal u toj vladi. Pa, znači, pričamo o tome. Izvinite, privatizacija je išla u budžet. Ne, ali kažem da je tada bilo, setite se onih kampanja koje su bile od poreske uprave, pa je bilo nagradna igra za fiskalni račun. Ta fiskalna disciplina je popustila. Lako je to, gospodine Čučkoviću, voditi kada vam rast u svetu bio 4-6%. Veliki problem što je sada rast u svetu mnogo manje, naravno u Evropi. Evo danas, samo da znamo, pošto nismo mi u nekom vakumu, juče je Evropska komisija izašla sa... Završamo, gospodine Đeliću, gotovo. Pa da kažem da ne mogu da se vodi javne financije kao pre, zato što nema, nažalost, rasta u svetu. I očekuju nas ozbiljne diskusije. Nadam se da ćemo biti ozbiljnije nego ova maskarada koja danas bilo parlamentu. Prekrišimo izbornu tišinu za Zemun. Da, za Zemun. Gospodine Đeliću, želim vam puno uspeha na izborima u Zemunu u nedelju. Vi niste kandidati. Gospođo Mihajlović, molim vas odgovoriti na pitanje. Peti dan mehanizacije reke Kolubare pokušava da sanira odron koji se pojavio na rubnim delovima sela Junkovac u opštini Lazarevac, preciznije na površinskom ugljenokopu. S obzirom na to da je čitavo selo na klizištu, da gotovo sve kuće su oštećene, pitanje je da li smatra ispravnim da REK prihvati svoju odgovornost? Naravno da će REK prihvati odgovornost, pa naravno da nećemo dozvoliti da ljudi imaju problem i naravno da će REK prihvatiti. To je prosto i po zakonu tako. Znači da meštani sela Junkovca i Jelena Ranković koji su nam poslali ovo pitanje ceo dan dobili su odgovor. I to traje već 7-8 dana. Još ćemo govoriti na ekonomske tele. Hvala vam svima na večerašnjem razgovoru. Vidimo se ponovo za 7 dana.